Pravednici, radujte se u Gospodu, radujte se i zbog prisno Djeve Marije, zapevajte mu pesmu novu. Lepo pojte i Vladičici sa klicanjem, pijte od nebeskih sladosti njenih, zaslađuje ona srce i usta premudrih, da se razvesele duše naše zbog nje, jer će nas kao najslađa mana prehraniti u pustinji ovog sveta i izbavit će od smrti duše naše. Blagosiljaću Gospodaricu Mariju svako vreme, nikad neće ponestati pohvale o njoj ustima mojim. Uzveličajte sa mnom svi koji ste se nasitili medom i mlekom njenih uteha, u tuzi i nevolji prizovite je i u mukama vašim naći ćete pomoć i mir. Rado primajte sveti primer njenog života i uzdrevnujte njenoj ljubavi i smirenju, jer je krotka i smirena presveta Djeva, nesazdana reč Duhom Svetim primi telo od nje. Sudi, Gospođo, onima koji mi pakoste i ustani protiv njih i sačuva me u bezaznanosti mojoj. Duša se moja zbog Tebe veseli i Tvojim ću se molitvama uzradovati. Tvoje milosti puna su nebesa i zemlja, bejahu mi svuda razapete adske zamke, ali si me Ti, Vladičice, blagošću svojom zaštitila od njih. Slava Tebi, pomoćničice moja, sve kosti moje reći će, Gospodarice, Gospodarice Marija, ko je posle Boga, sličan Tebi. Raduj se, prisno Djevo, presveta Marija, časnija od heruvima, slavnija od serafima, uzvišenija od svih svetih, sačuvaj, molim Ti se, srce moje, od grehovnih padova, koji su Tvojim dejstvenim očima neugodni. Odvoji moj od zemaljskih želja i pohota ovog sveta i upravi ih ka nebeskoj ljubavi, da se duša moja poučava o Tvojoj pravednosti, a srce moje prepunjavaće se hvale Tvoje svaki dan. Bezakonnik govori hule na ime Tvoje, o najsvetija Vladičice, a za predivna čuda Tvoja misli da su bajke. Čini mu se, izmišljena su, reči poganih usta njegovih su bezakonja i laži, ali mi verujemo i ispovedamo da si Ti sa telom uzišla na nebesa i predstojiš prestolu Božjem. Tvoja čudesa i milosti su bezna duboka i svi koji Te poštuju pod pokrovom Tvojim sigurno će se skloniti. O Mati Božja, pred statestvom Tvojim prikloni najsvetlije lice возljubljenog Sina Tvoga i Spasitelja našega k nama. Učini molitvama Tvojim da bude milostiv nama grešnima. Pokaži milost Tvoju onima koji Te znaju. Blagodat Tvoja izli se po celoj zemlji. Vlast i sila u ruci su Tvojoj, moć i odbrana u desnici Tvojoj. Blagoslovena je hvala Tvoja na nebesima, blagosilja se preveliko ime Tvoje na zemlji. Ne hitaj ka bezakonicima, niti zavidi onima koji čine bezakonja, opravi pokloniče Bogomatere, koji čine bezakonja kao trava će uskoro uvenuti i otpasti. Nadaj se u pomoć svemoćne Carice nebeske i čini što je dobro i napasat će se od njenog bogatstva. Bolje je i malo sa njenom blagodaću, nego li mnoge riznice i drago kamenje. Nadaj se na Gospoda, nadaj se i na возljubljenu mater njegovu i bit će ti ispunjene sve dobre molbe srca tvoga. Raduj se, presvetla i prekrotka golubice nebeska, divotom Tvojom prosveti unutrašnju tamu moju. Čuj, Gospodarice, čuj uzdahe srca moga, od punoće blagodati Tvoje, kani rosu koja će oživeti zamrli duh moj.